toliko je u raskoraku i nerazumevanju Aleksandar Vučić sa Srpskom pravoslavnom crkvom da je obnovio 37 manastira i crkava upravo na Kosovu i Metohiji u poslednjih 10 godina. Ali to nije važno. Ali hajde da vidimo, od državnih para, gospodine Obradoviću, naravno, ali je neko drugi upravljao državnim parama u prošlosti i to nije obnovljeno. Jer da je obnovljeno, ne bi moralo da se obnavlja sad. Prema tome, i drugi su upravljali državnim parama, pa to nisu radili. A sa druge strane, ajde da vidimo šta kaže patrijarh. Istrajmo uporno na putu razgovora, na putu dijaloga koji ima za cilj makar elementarno međusobno razumevanje među ljudima. Istovremeno dajmo sve od sebe da ostanemo poslednji za stolom za kojim se traže rešenja koje će očuvati mir i nama i svima oko nas. Eto ko je u raskoraku sa crkvom, a ko nije. A u ovo što vi pričate, a to što vi pričate, u to vam ne veruje narod Srbije i to vam se pokazalo na vašem velikom narodnom okupljanju u Novom Sadu gde vas se okupilo 600. Sa sve policijom? 600. Iz Kikinde ste imali kvotu 50, poveli ste 9. Vaše 4 stranke. Od toga jedna stranka, da je ne reklamiram koja, je povela 8, a 3 ostale jednog. Jel vi hoćete da kažete da građani Kikinde ne prepoznaju to o čemu vi pričate? Nije nam stalo do Kosova? Pa jeste, ali vidimo da ne govorite istinu i da manipulišete tom temom. A onda ste uradili još jednu goru stvar, neodgovorniju. U celu priču ste baš onako kako su radili separatisti godinama u Vojvodini i na području autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, uvezali u Vojvodinu u celu priču. Pa branite i Vojvodinu. Od koga? Od Mirovića, od Vučevića, od mene. Od nas branite Vojvodinu. A u koaliciji ste sedeli sa onima koji su glasali da je Vojvodina ugrožena od Srbije. Tako je. Ne nego žuti. Ne nego žuti. Sa njima ste u koaliciji bili i potpisivali sporazume sa narodom. I to vam nije smetalo. Narod vam ne veruje. Nebitno što vam ne verujem ja. 600 ljudi u Novom Sadu. Dakle, da smo mi napravili skup u Novom Sadu, na Limanu, da se skupilo 600 ljudi, bilo bi jako nezgodno za nas. Bilo bi jako nezgodno za predsednika tog mesnog odbora. A vi ste iz cele Vojvodine skupili 600. Eto kako vam građani veruju. Hvala.